Hristos vaskrse. Ka istinu vas. Hvala Bogu što nas je sabrao danas. Sabornost je nešto što je zaista najlepše i na što nas poziva i naša crkva i što u našoj porodici svi tako živimo, tako da sam sa nestrpljenjem očekivao ovaj dan, moram da priznam. Ima dosta učesnika, mojih prijatelja, Bogom dani nadareni mladi ljudi koji će mi pomoći da narednih sat vremena održimo vašu pažnju i da stihotvorimo i slavoslovimo Bogu. A ja bih hteo na početku da odrecitujem pesmu koju sam napisao u čast svetog mučenika Flavijana, koga sam veoma zavoleo, zahvaljujući duhovniku manastira Lešja, ocu Jovanu. Mošti svetog Flavijana se već 7 godina nalaze u ovom manastiru i nedavno mi je otac Jovan poklonio žitije i rekao, ako budem slušao žitije na CD-u pažljivo, moći ću da napišem pesmu sa jako kvalitetnim tekstom, tako da sam njemu veoma zahvalan na tome. A sad bih pozvao protu Miloša Kostića da najpre otpeva Tropar svetitelju, da mi da snage da odrecitujem stihove koje sam napisao. Slatko-glasnaja svireli spovedanija Tvojego, sobiraje slovesnija ovci, ježesto stradalci Tvoja Flavijane čestvovati, ježe ljuboviju vozgarati sja duhom Tjeg, ježe Tja sovo dvorišu sja nam sniskoždenije, jako Kiprijano sednika i mučenika za Hrista, blagodarne slaviti vo upovani, na Tvoje ona zastupljenije, derznoveno je. Pohvala svetom Flavijanu. U svetima svojim Gospod je predivan. Čudesan je svetitelj, sveti mučenik Flavijan, kojeg je episkop kartaginski Kiprijan u veri utvrdio i evanđelju poučio. Hristovom istinom duhom svetim naučio da veru u jedinog Boga hrabro ispoveda i duhovnim očima u večnost gleda. Sveti Flavijan je bio slobodan u tamnici. Nisu mogli da ga zarobe ni teški lanci. Rekao je svojoj blagočestivoj majci da je mučeništva željan, gladan i žedan, pun bogopouzdanja. Hristova pobeda u srcu mu je plamtela dok beše mučen. Znao je šta će reći, duhom svetim naučen. Iskušan da se vere odrekne i poklekne pred Bogom, a jedino je želeo da stekne večni život sa Hristom, prezrevši dole. Tako veruju svi koji Gospoda vole. Živi smo kad umiremo jer smrt pobeđujemo. Veličanstveno je kada te reči čujemo, a najlepše je kada srce Bogu darujemo. Flavijan je 2 puta bio hrabar ispovednik, a 3. put neustrašiv Hristov mučenik. Pre toga je zarobljen, bez hrane, iscrpljen, na smrt osuđen, a od svoje majke pohvaljen, sa najvećim počastima na kraju ispraćen. Dostojanstvenom povorkom beše otpraćen kao vojskovođa, kiša je padala tada. U srcima se javila u večni život nada, kada čovek u veri za veru sa verom strada, rekavši svima da ljube jedni druge. Stradanje bez straha, očajanja i tuge, već u radosti i punoj blagodatnoj snazi, jer u susret i zagrljaj Gospodu odlazi. Čudesan je bio dolazak svetih moštiju pred Vaskrs u svetu obitelj Lešjansku. Sveti Flavijan projavljuje milost Božiju, naše molitve čuje i po veri daruje isceljenje, verni narod duhovno osnažuje i smer na spasonosnom putu pokazuje. Čudotvornu silu Božiju dokazuje, silu mu je Hristos dao, kada je stradao, jedino se u jedinog Boga silno nadao, sačuvavši veru kao dragocenu riznicu
mirne savesti priznavši krivicu, kriv što je hrišćanin, a nije paganin, ne zna božačkim idolima žrtve ne prinosi, Hrista radi svirepa mučenja podnosi, Hrista u srcu nosi i verom se ponosi, a presudi zlog namesnika se radovao, mučeničkoj končini iskreno obradovao, tvrdo je verovao i sasvim sigurno znao da ga čeka venac slave, nije posustao i na krstonosnom putu nije odustao. Gospod mu je snažno bogopouzdanje dao. Poput svog Gospoda bio je klevetan, od mase zaslutljene mržnjom izrugan. Tražili su da bude mučen i pogubljen, a Flavijan u usrdnoj molitvi pogružen. Sa razumom potpuno Bogu posvećenim i umom ohristovljenim i prosvećenim. U vizije tugovo jer su mu nedostajala braća koja su pre njega mučenički stradala. Za svetog Flavijana Kartaginskog Bogu hvala, svetim mučenicima do veka čast i pohvala.